Vikend na K1, jao, divni su mi ovi sljedeći gosti i njihov ljubimac. Samo pre toga da podelimo još jedan poklon nekome ko me kažem halo, dobar dan. Halo. Halo, halo, da se čujemo. Čujemo se, ko je na vezi? Jovana. Jovana, odakle si? Iz Beograda. Jovana, draga, gledaš Vikend na K1? Gledam. Gledala si koja je fudbalska legenda bila malo čas u studiju? Pa fudbalska legenda Ivica Kralj. Pa hvala Bogu. I to je tačan odgovor. I dve karte za Roda Cineplex za ponedeljak uveče u 22:20 za film Meni. Može? Može, tebi. Hvala vam. Meni. Tebi. Jovana, mnogo hvala. Ostani i dalje u Sky1 televiziju. Mnogo toga imamo, a imamo i mnogo poklona. Dakle, i dalje možete pozvati 011-635-4109. Javiti se. Za vas imamo još jedan pametni sat, trainer round, pa onda Cheli Power Bank, uređaj koji omogućava da dopunite svoj uređaj čak 7 puta. Pa danas delimo i fudbalsku loptu zvaničnog pametnog telefona svjetskog prvenstva Vivo Mobile. I imamo dve ulaznice od Art Viste, našeg najvećeg distributera filmova u Srbiji, za Novi Sad, za Arenu Cineplex, za Veru u ponedeljak uveče u 20:00. Jedno zanimljivo, neobično, a malo i strahovito, ali na kraju veoma zabavno putovanje doživjeli su bračni par Katarina Ćirković i Marko Banduka, koji su kombijem stigli do Maroka. Kako li su stigli do K1, ja ću da ih pitam. Dobar dan želim mladim nomadima i njihovom ljubimcu, koji je divan. Je li on iz Maroka? Nije, ne. Ali išao do Maroka. Išao i on do Maroka. E, pa onda je sa razlogom tu. Odmah njega da pitam, kako je u Maroku? Strašno. Strašno, ima mnogo mačaka. Jedva je čekao da se vrati. Da je znao gde dolazi, ne više. Pa dobro, kada ste putovali? To se desilo skoro, je li tako? Pa evo, došli smo prije malo više od nedelju dana. Tako da krenuli smo 15. juna i 5 mjeseci kasnije vratili se. O, bravo, svaka čast. Kako ste došli na ideju da putujete do Maroka kombijem? Pa dugo je, mislim, dugo smo planirali tako neku avanturu i u jednom trenutku kada se desio COVID nekako nas je pogurao da zapravo što pre to uradimo, jer kao sedeli smo kući i shvatili smo da više ne možemo tako. Dobro. I to nas je iniciralo da što pre počnemo sa tim projektom. Kupili smo kombi godinu dana nakon početka COVID-a i počeli smo da radimo na samom kombiju i usput smo počeli da planiramo samu avanturu. Da, mi smo praktično prošle godine napravili kombi, preuredili ga u kampera i prvo smo imali, da kažemo, neku test vožnje, bili smo 3 mjeseca po Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Vidite, hoće li kombi izdržati i sve je bilo ok? Pa da, da vidimo da li treba još nešto modifikovati i tako dalje. I onda znali smo da je sljedeća godina predodređena za neki dalji put. Da, to je potpuno nevjerovatno da uprko sa svim današnjim sredstvima za prevoz, vi birate kombi koji je fantastičan kada idete u dvoje, pa još kada ste bračni par, pa to je super, imate ljubimca i baš vas briga za ceo svet. Sada ljudi gledaju i kažu da, i ja bi sve isto, samo kako ću sa svojim obavezama. Molim vas, objasnite im da nije to razlog i nije to opravdanje da ovako lijepu avanturu imate u životu, u ostalom Wi-Fi i sve ostalo. Kako ste se vi nosili sa tim svakodnevnim poslovnim i ostalim obavezama dok ste bili na putu? To je trajalo koliko? 5 mjeseci. 5 mjeseci. Tako je, dosta pripreme je bilo pred sam put. Znači, nije to kao mi smo odlučili, mi odosmo. Znači, to ne funkcioniše tako. Prosto mi smo, ono, prvu godinu smo negde zamišljali taj put, a onda same pripreme, ja mislim da su trajale sigurno aktivnih 6 mjeseci i 1 godinu dana pre toga onako usputnih. Mi smo dali otkaze na poslovima da bismo radili ovo, jer smo rekli sada je vrijeme, sada imamo godine koliko imamo, imamo dovoljno sredstava da možemo da se otisnemo na 5 mjeseci i da završimo, da ispunimo naše želje i snove koje imamo ceo život. Tako da smo malo rizikovali i uvijek je potreban rizik za takve poduhvate. Da, mislim, prvenstveno sa samom kupovinom kombija mi smo prodali kola, motor i tako neke stvari. Odrekli smo se, izašli iz zone komfora da bi
ostvarili nešto što smo želeli. I sve pare koje smo zarađivali smo ulagali u to. Da. Dobro, niste ništa pogrešili, nasmejana lica sve vreme, vidim, smete se, oduševlja, znači već je nešto slično na pomolu ponovo. Mi gledamo neke, evo sad smo imali prilike da vidimo neke zabeležene trenutke, ali šta mene zanima konkretno? Krene se na put, manji ili veći, bar ja, pretpostavljam i vi, i kreće prva avantura. Ne znam, desi se nešto nepredviđeno, ne mora to biti ništa loše. Može biti i uvek je dobro, bar ja ne znam, mene neka dobra energija prati pa onda se uvek namesti nekako, sve na kraju bude dobro. Šta nepredviđeno je prvo vama bilo na tom putu kad ste krenuli? Pa mi svakako smo bili spremni na to da je sve nepredviđeno. Znači čovjek mora biti spreman na mnogo kompromisa da bi krenuo na takav put i u tom smislu već smo bili spremni psihički da može mnogo stvari da se desi. Da, praktično nepredviđene stvari u ovom slučaju se dešavaju svaki dan. Zato što možda baš danas nam nestane vode u kamperu, moramo da natočimo. To mi pričajte, kako je to bilo? Da, možda baš kad kuvamo u tom trenutku nam nestane plina, pa onda treba da se organizujemo, nađemo pumpu, da ćemo da natočimo plin, tako dalje. Nekih ozbiljnijih problema nije bilo. Imali smo problem što se tiče samog kombija sa ručnom kočnicom i to u španskom selu, u bukvalnom smislu kako zamišljamo špansko selo. I sporazumevanje sa špancima. Bilo je jako to simpatično. Da, što Marko priča španski, ali na nekom osnovnom nivou španskog da može se sporazume sa nekim. Da, ne baš za kočnica i za tom automobilskom. Tako je, i to je bilo dosta interesantno i stvarno sam nam izašla. Mislim, prvo smo imali situaciju da nam se pojavio neki deka na samom putu koji je na španskom shvatio šta je sa nama desilo i na papiru na špansko napisao: molim vas da pomognete mojim prijateljima, zadnji desni točak im je u kvaru, ne znam ja. Iz razloga što je razmišljao o tome kako smo mi turisti i kako je moguće da će turiste pokušati neko da naplati više. I u tom smislu on se angažuo da napiše to, da pozove tog automehaničara, nas pošalje kod tog automehaničara, tako da su onda i ti automehaničari ono... Svi odreagovali, znali šta vam treba. I baš je bilo, mislim, i probali su i domaću šljivu, tako da je sve dobro šlo. Sve, ništa kažu. Kad kažete da ste iz Srbije, pa Španci generalno znaju Srbiju i znaju ajde Đoković, neki fudbaleri i tako dalje, tako da sve je super prošlo. Da. Kad ste putovali, a tek ću vas pitati za Maroko, kad ste putovali sigurno ste na, da kažem, najzanimljivije predele ljude nailazili, koji su na vas ostavili i predeli i ljudi najveći utisak? Pa najveći utisak što se tiče ljudi, ja mislim kao ajde, nam je ostavio jedan čobanin, Baso se zove, u Maroku, njega smo upoznali, to je neko malo selo na Atlas planinama na 2300 metara nadmorske visine, onako kao da ste na Marsu, otprilike tako su crveni predeli i neka jezera, neke gorske oči možemo da ih nazovemo, jeli? I on je jedan čobanin koji nikad nije išao u školu, ne zna praktično ni arapski da čita, jako teško ga čita, ali on, to je primjer kako čovjek može svašta da nauči. I on je pored arapskog i berberskog koji priča pošto je on berberin, naučio i nešto francuskog i nešto španskog od ljudi koji tu prolaze, turiste. I onda smo mi, iako ja pričam delimično španski, on ne priča uopšte engleski, mi smo 3 dana s njim proveli, bili u njegovoj toj nekoj kolibici koja mu je na brdu dok čuva ovce. Pravili mu pasulj, on nama čaj neke kolače. Da, sve smo delili zajedno 3 dana, išli smo na taj neki festival. Mi smo u to mesto došli zbog festivala ljubavi koji se održava u tom selu i onda smo zajedno i sa njim išli na taj festival, gledali njihov folklor, družili se sa njegovim prijateljima, tako da nam je bilo baš jedno divno iskustvo i dan danas nam on šalje na WhatsAppu vide svoje dece, slike odande, tako da to je jedno divno iskustvo, mislim, prosto sa čovjekom s kojim ne možete progovoriti isti jezik, kao ostajete u nekom kontaktu i bili ste neki prijatelji, ono, nekoliko dana. Jasno. Koliko ste vi ljubavi proširili ovako, kad ste od Srbije do Maroka i obrnuti? I vratili ste se istim putem i... Pa, drugačijim, da, ali... Ali na isti način, isto kombijem, tako. Ljubimac, kako se zove? Hugo. Koja je rasa? Border Collie, to je škotski očar. I kako je Hugo sve podneo? Pa njemu nikad bolje. Jel da? Pa mislim, on je vrlo aktivan pas, zato smo ga uzeli, kad smo ga uzimali, znali smo gde ćemo ići. Voli putovanja, voli planinu, a mi smo dosta na planinarenju. Da, njemu je ovde bez veze, evo, on sad spava. Njemu sad što ova Natalija pita tu, da je šta smaraš, ženo, aman. A kakav je Maroko utisak ostavio na vas?
Pa definitivno je... Šta ste prvo uradili kad ste došli tamo? Prvo stigli smo u jedan noć, bili smo na granici 9 sati i stigli smo u Tanžir u trenutku kada je negde kao svi Marokanci koji su živjeli u Evropi nisu mogli 2 godine da dođu u Maroku i baš u tom trenutku su svi došli u Maroko i Tanžir je bio živ, ja ne znam, ono, bukvalno 24 sata, to su ljudi prolazili, da. Deca, mislim, ljudi su šetali i tako, prvo je šok malo, drugačija sredina u smislu da je bučnije sredina, aha, konstantno ima ljudi, stalno se nešto dešava. Marko, misliš da Marko kaže, nemaš intime u takvoj sredini. Onda treba vremena, jedno 5, 6, 7 dana se prilagodiš. Iako smo mi već bili u Maroku, Marko bio treći put, meni drugi. Ne da kao znaš šta te očekava, ali uvek moraš da se pripremiš malo na tu drugačiju kulturu prosto. I na njihovu srdečnost. Mislim, generalno su Marokanci jako srdečni i onda na prvu loptu zbog neke medijske slike i svega toga što vezuju za, recimo, taj arapski deo, malo postoji taj neki gard, možda nešto hoće da mi proda, nešto da mi... Da. A oni u stvari samo hoće da pomogu. Tako je, i oni sve vrijeme, znači, tokom cijelog puta upoznavali smo ljudi koji su nas konstantno davali nešto, voće, kolače, čajeve, stalno ljudi nešto žele da vam poklone, da vas pozovu, da se pokažu kao najbolji domaćini, njima je jako bitno da su dobri domaćini, tako da je to najlepša stvar u Maroku zapravo. Ljudi idemo su, u Maroku da, sljedeće. Ljudi su zapravo, da. Da, ljudi su zlada. Šta vam je sljedeća ideja, cilj? I ako smete da otkrijete ili samo razmišljate, šta biste voljeli da posjetite kombijem također? Neku drugu destinaciju? Pa tek smo došli. Imamo planova i što za zimu. Tek smo prošle godine malo zagrebali zimske neke ture sa kombijem, tako da neko skijanje, neko planinarenje. Da, definitivno sad u nekom međuperiodu Balkan da nastavimo. Mi smo prije nego smo krenuli na putovanje, otkrivali smo te lepote Balkana i nastavit ćemo to da radimo. Zato što prosto kod nas postoji toliko lepih mesta za koje mnogi ljudi nisu ni čuli. Mislim, to je samo neka mala grupa ljudi koja čuje za takve mesta. Tako da ćemo vjerojatno tome da se posvetimo u nekom međuperiodu dok opet ne uradimo neki veći projekt. Super. Ja sam na početku rekla šta sve ljubav može da učini. Vi ste, sada ste u braku, jel tako? Nismo. Niste još, ali koliko ste zajedno? Dugo. Dugo, da. Evo, samo ne mora odgovor da bude intiman, niti je intimno pitanje, ali samo prosto želim da se obratim sličnim parovima i da uputim poruku, je li istina da vas je to još više zbližilo, takvo jedno putovanje? Da je više otkrilo o vama, da ste više tolerantniji možda, više ste se upoznali? Definitivno tolerantniji. Mislim, imali smo i pre ovog puta, dosta vremena smo provodili zajedno, ali jeste ovo jedan test gdje smo mi 5 mjeseci praktično bili 0,24 jedno sa drugim u tih 6 kvadrata koliko ima kombi, tako da tu nema šta, ne postoje više nikakve maske i sve, tu se otkrio suštini sve. E, to je, ali... Sam rekla, mora da bude mnogo kompromisa na samom početku puta. Da bi ovako jedno putovanje uspjelo. Pamtit ćete za ceo život ovaj put, jel tako? I ne možete se ispričati ni kroz jedan intervju, ni kroz jednu emisiju. Ali vidimo se ponovo, pratimo vas i podržavamo sve što vi isplanirate, mi makar da zabeležimo kamerom, a što ne, možda nekad i sa vama. Onako uz put, uz prikolicu uz kombi. Napravite i prikolicu, pa možemo zajedno da pričamo na te teme. Hvala još jednom što ste bili deo vikenda na K1.